Ako istražujem svoje osnovne bolesti, moja osnovna bolest je prvenstveno psihijatrijske prirode. Kao dete pretrpela sam dosta trauma, dok sam odrastala, mogu reći da sam imala i poprilično opterećen nervni sistem. Moja osnovna dijagnoza, anksioznost i panični poremećaj koja se ponekad lečila antidepresivima. Dakle, moguće je da imam i depresiju. Ali verovatno je ovo više posljedica anksioznosti. Veoma dugo sam živela sa antidepresivima i lekovima protiv anksioznosti, tačnije bili su mi neophodni i nisam mogla da prestanem da ih uzimam. Pokušavala sam mnogo puta, ali obično sam izdržala 3-4 dana, a 4. dana već sam bila uznemirena, šetajući 24 sata u Tesku, samo da se nešto dogodi jer nisam mogla dalje da izdržim, a onda sam morala da popijem neki lek protiv anksioznosti. Mnogi ljudi ne bi pomislili da se Erika Vamoš, voditeljka TV2, bori sa teskobom. Volimo da verujemo da su životi ljudi koji su gotovo uvek pred kamerama na našim TV ekranima sjajni i blistavi. Otkako koristim C-peptid, odustala sam od svih lekova gotovo preko noći. Možda ima godinu dana ili nešto više kad sam se jedne noći odlučila da ih ne uzmem. Odlučila sam mnogo puta da prestanem, ali nisam mogla da izdržim više od 72 sata. Od tada je 5 tableta protiv anksioznosti ostalo tamo na kuhinskom ormaru, ali potajno znam da kada se to dogodi jednostavno ne mogu da se borim protiv toga. Međutim, više mi nisu bili potrebni. Osjećam se kao da mi je osnovna bolest ostala u prošlosti jer mi nisu potrebni lekovi. Otkako sam počela da koristim C-peptid. Psihološke bolesti su uzrok stvarnom oštećenju u nervnom sistemu, a uz oštećeni nervni sistem ni imunološki sistem ni organi nisu u stanju da savršeno funkcionišu. Zapravo, ovo je pozadina bolesti psihosomatskog porekla. Sa oštećenim nervnim sistemom telo je također podložnije infekcijama. Od sredine decembra do sredine januara bila sam u Indokini, značajan deo ovog puta sam provela u Kini i putovala kroz mnoge države. Kada sam se sredinom januara vratila kući, već sam u avionu osjetila da nisam u savršenom stanju. Nisam bila bolesna, nisam imala nikakve specifične simptome. Samo sam osjetila da se nešto krije u meni. Nisam mogla da očepim uši nakon sletanja, tako da su mi uši i dalje ostale začepljene. To je jasno ukazivalo da tamo već postoji otok suzokože. Kada me grlo malo boli, ne mogu da stabilizujem pritisak u ušima. Ne bih rekla da sam se odmah razbolela. Trebalo je nedelju ili dve, a moje stanje se neprestano pogoršavalo. Na kraju sam jako kašljala. Nekad sam imala takve napade kašlja, samo sam kašljala u lavabo po 4 sata i na kraju sam skoro povratila. Ponekad i jesam od kašlja i naprezanja. Situacija se pogoršavala i mislim da sam do kraja februara već odlučila da ostanem kod kuće. Ostala sam kod kuće možda nedelju dana, ali možda je to bilo i do sredine februara. Zapravo za oko nedelju dana primetila sam neka poboljšanja, ali je to bilo prilično gore-dole. Uvek sam mislila da mi je malo bolje. Vratila sam se na posao, a onda su ludi napadi kašlja ponovo počeli preko noći. Naglo su se pojačavali, a zatim nestali. Zapravo nisam znala šta da radim s tim. Poslednji put sam radila 2. marta, a u to vreme nisam mogla da odradim sastanak, jednočasovni sastanak za stolom. Nije bilo minuta da nisam kašljala. Zapravo sam držala papirnu maramicu ispred usta i kašljala do kraja. Ni drugi nisu mogli da rade. Tada sam počela da se osjećam zabrinuto. Nisam imala nikakve druge simptome, samo kašalj. Također sam zakazala pregled kod pulmologa i specijaliste za uho, grlo, nos. Ostala sam kod kuće. Morala sam da čekam skoro nedelju dana jer sam zakazala u privatnoj klinici i tokom te nedelje su dijagnostikovani ili identifikovani prvi slučajevi infekcije u Mađarskoj. Očigledno je da je ranije bilo slučajeva. Dan pre posete pulmologu bolnica me je pozvala da vidi da li sam nedavno bila u Aziji i rekla sam da, u Kini. Pitali su me koji su moji simptomi. Rekla sam im koji su moji simptomi, a oni su rekli da su to tipični simptomi i nisu želeli da idem sledećeg dana. Rekla sam, ali bolesna sam, gde da idem, kojem lekaru? I rekli su da idem u bolnicu Laslo. Razgovarala sam o tome sa svojim partnerom. Uopšte nisam želela da idem u bolnicu Laslo, jer kakav god da je bio moj problem, tamo bih pokupila bar još 2 infekcije. Sa ovako oslabljenim imunološkim sistemom i osnovnom bolešću mogla bih čak i da zaradim tuberkulozu. Tako sam ostala kod kuće i pokušala da se registrujem u svim privatnim klinikama. I svuda su to govorili, jer imam tipične simptome, nisu mogli da me prime. Dakle, nisam videla
videla doktora. Pozvala sam svog apotekara da mi pošalje lekove koji su adekvatni ili bar da ublaže ove simptome. I kada su mi rekli koji su moji simptomi, rekao mi je da ne postoji lek za ovu bolest i da pokušam da ležim što je više moguće. A kako mi je temperatura povišena, trebalo bi da uzimam algopirin. Dakle, dobila sam kutiju algopirina za borbu protiv neidentifikovane i teške bolesti. Moji simptomi su se pogoršavali, groznica je bila kontinuirana i imala sam takve napade kašlja da sam pala iz kreveta. Bila sam četvoronoške na tepihu i samo kašljala i kašljala. Pokušala sam da ustanem iz kreveta, samo da odem u kuhinju i popijem čašu vode. Ali nisam mogla, jer kad god sam ustala nisam mogla da vidim ništa, samo mrak, pa sam radije sela na pod. To se dogodilo nekoliko puta da nisam mogla da ustanem iz kreveta jer mi se sve smračilo. Verovatno je sve postalo crno zbog nedostatka kiseonika jer nisam mogla da dišem. Jer onog trenutka kada bih udahnula vazduh mogla sam napuniti samo polovinu pluća. Taman kada sam počela da dišem, uhvatio me kašalj, a onda sam kašljala i ponovo kašljala. Očigledno nisam mogla da dišem. Posle toga sam samo pokušavala da dišem, ali nisam mogla da potpuno udahnem. To je bio najveći problem. Nije samo kašalj, jer svi kašlju, a sa kašljem se možete izboriti. Zatim sam nakon nekog vremena, nakon nekoliko dana, imala još i bolove. Ujutro sam se probudila i bolela me jedna strana glave. Ali bilo je kao da me zapravo nije glava bolela, već vrat. Sela sam i shvatila da me nije boleo samo vrat, već cela kičma i sve do lumbalnog dela. I sve me je više bolelo. Pojačalo se i na kraju sam već osjetila da me boli cela leva strana. Ali to nije bila vrsta bola koju osjećate u vratu kada nezgodno spavate. Prvo sam pomislila da sam nategla mišić u leđima, ali čak i samo kad dodirnete boli. Dakle, nisam mogla da legnem u krevet jer dodir jorgana je bio bolan. Nisam mogla da stavim glavu na jastuk jer ništa nisam mogla da pipnem, užasno je bolelo. Bio je to vrlo jak bol. Kod kuće sam počela da pijem najjača sredstva protiv bolova koja se izdaju samo na recept u obliku praha i obično se moraju rastvoriti u vodi. Do večeri sam skoro uzela duplo veću dozu jer nisam mogla da podnesem bol. Sa ovim sam nekako mogla da prespavam noć, iako zbog kašlja to nije bilo lako. Ovaj bol je trajao najmanje nedelju dana, ali se stalno postepeno popravljalo. Mogu da kažem da me je do kraja nedelje zapravo bolela samo glava. Ali sa ovim bolovima u leđima bilo je veoma zanimljivo, jer me nisu bolela pluća ili kičma, nisam mogla da znam šta me boli. Kao da me boli koža. Tada mi je temperatura bila toliko visoka da se ni ne sećam tačno šta sam radila. Sećam se da sam stalno zvala ljude, kolege, poznanike, medicinske radnike ili nepoznate zdravstvene ustanove i plakala sam. Plakala sam svima i molila ih da mi nekako nađu lekara. Pozvala sam svoje šefove na TV2 na prilično visokom nivou direktora ili rukovodstva da mi organizuju lekara koji će doći ovde i pregledati me, ali nisu mogli da nađu lekara koji bi izašao čak ni u zaštitnoj opremi. Ovo stanje je počelo da se poboljšava nakon 4 ili 5 dana. Bilo je vrlo sporo, ali svaki dan sam bila malo bolje, bar 1%. A nakon otprilike 3 nedelje činilo se da ću ozdraviti. Tada sam se usudila da pustim ljude da mi priđu, ali i dalje sam imala simptome neke bolesti. Smatrala sam da sam bolesna sve dok još uvek kašljem, tako da sam i dalje bolesna jer još uvek kašljem. Ali iz mog uzorka grla nisu otkriveni patogeni, pa verovatno nisam aktivno zaražena. Ali to stanje je možda izazvalo neke komplikacije na mojim plućima, jer se toliko tečnosti nakupilo u tom vremenskom periodu. Nisam mogla da dišem zbog tečnosti, do danas mi se pluća neprestano čiste. U njima još uvek ima tečnosti, a ja se toga svakodnevno rešavam od jutra do popodneva. Obično ne kašljam popodne. Pacijenti koji su osjetili simptome koronavirusa, a koristili su C-peptid tokom bolesti, jednoglasno su rekli da su imali pozitivne promene u slučaju disanja i u kondiciji. To je moguće jer kada C-peptid stiže u mozak i kada regeneriše nervni sistem, sa tim optimalizuje kondiciju i otpornost tela. Svo vreme koristim proinsulin C-peptid. Ne znam, teško je uporediti koliko je to meni pomoglo jer nije bilo dana kada ga nisam koristila.
Dakle, ne mogu da uporedim. Odnosno, mogla bih da kažem da mi je jednom, kad sam bila u tako lošem stanju, da nisam mogla da odem ni do frižidera, palo na pamet da ga nisam koristila čak 3 dana. Jer sam imala mnogo većih problema nego da razmišljam o tome da li sam ga prskala u nos ili ne. Bila sam toliko dole. Pomislila sam da je zbog njegovog efekta protiv upala možda i ranije pomogao. Počela sam ponovo da ga koristim. Nisam mogla da odredim povezanost za svaki dan pojedino. Takođe je misterija to zašto je ova bolest ostala mesec dana na istom nivou, bez obzira što sam aktivno radila. Na isti način sam ujutro išla na posao, a uveče kući. Koristila sam proinsulin C-peptid i mogla sam da radim. Iako je po svoj prilici ovaj patogen, što god mi je naudilo, već tada bio u mom telu i sigurna sam da sam ga pokupila u avionu, pošto sam od tada bolesna. A onda kada je bilo ponovo moguće sresti se sa ljudima nakon nekoliko dana ili nekoliko nedelja, život se ponovo počeo vraćati u zemlju. Opet radim, iako još uvek nisam potpuno zdrava i još uvek kašljem, ali mogu da radim svoj posao i radim puno svaki dan. I nije bilo potpuno jasnih simptoma upale. Dakle, nisam imala takve upale u leđima, plućima, nisam imala upalu grla. Nisam osjećala bolnu upalu u gornjim disajnim putevima o kakvoj svi pričaju. To je više ličilo na mučni kašalj i groznicu sa kojim sam morala da se izborim. Ova vrsta bola, kad je bio toliko intenzivan da bih lako mogla reći da je bio neizdrživ, nije pratio celu bolest, jer je to uzelo samo nedelju dana od moje 3-mesečne bolesti. Takođe je moguće da se bol pojavio i zbog činjenice da u to vreme nisam mogla stvarno da koristim C-peptid jer nisam mogla da dišem. Dakle, iskreno, ne bih mogla ni da ga prskam u nos jer su moji napadi kašlja bili tako jaki. Ali definitivno sam se izvukla. Kad pomislim da sam se bez ikakvih lekova, medicinske pomoći i nege oporavila od vrlo, vrlo ozbiljne bolesti. Bilo je određenih dana kada sam pomislila da možda trebam u bolnicu ili će mi trebati pomoć za disanje ili možda dodatni kiseonik. Dakle, kada sam imala pola sata vremena, kada sam osjećala da mogu da se krećem, spakovala sam sebi torbu za bolnicu. Spavala sam sa tom torbom pored svog kreveta najmanje nedelju dana, kako bih mogla da pozovem hitnu pomoć u bilo kom trenutku ako bih osetila da ne mogu dalje sama. Pored mučnih simptoma bolesti, zaista ju je prestrašila i njena beznadežna izolacija. Bila sam veoma uplašena, uglavnom vrlo zabrinuta, ali razlog za ovaj strah nije bila čak ni moja bolest, već činjenica da sam se osjećala kao da sam isključena iz društva. Ovo je sigurno osjećao neko ko je imao lepru pre nekoliko stotina godina. Morali su da umru u koloniji gubavaca i tamo su proveli poslednje godine jer su bili izolovani. Nisam mogla da zatražim medicinsku pomoć. Jedini način na koji sam mogla zatražiti pomoć je da sam otišla u bolnicu za infekcije i sedela u čekaonici. Nisam imala snage da se obučem, pa verovatno ovo i ne bih mogla sama. Ili sam mogla da pozovem hitnu pomoć, ali ko želi u bolnicu? Naročito u ovakvoj epidemiji gde su okolo očigledno zarazni bolesnici. Bilo je vrlo zastrašujuće što me je društvo ostavilo samo. Da nisam mogla da pozovem lekara i niko nije došao. Da niko nije hteo da se vidi sa mnom. Da sam nekom rekla da imam temperaturu i da kašljem i da jedva dišem, sigurna sam da mi niko ne bi doneo ništa za jelo. Na kapiji su bile okačene neke torbe kad sam rekla prijateljima da mi donesu nešto za jelo. Tako da sam imala nešto hrane, ali najstrašnija stvar bila je izolacija i činjenica da sam znala da ovo moram rešiti sama, jer mi niko neće pomoći. I ko zna koju bolest sam imala. Nisam ni znala kakvu bolest imam. Htela sam da znam šta je to. Prvo sam čitala o tome u novinama, a onda su me prijatelji pozvali i rekli da je moguće pozvati specijaliste za infektivne bolesti, da izađu kod mene odeveni u skafandere i da mogu da urade testove kako bi identifikovali patogen. Ali nisu došli. Rekli su da s obzirom na to da imam tipične simptome, smatraju da je potpuno nepotrebno raditi test, pa bi trebalo da odem u bolnicu Laslo.
Dakle, neko ko je možda mogao da mi kaže šta nije u redu sa mnom, čak i u zaštitnoj opremi ili zaštitnoj odeći, nije dolazio da me vidi. To bi bio njihov posao. Kada sam prvi put ugledala medicinske stručnjake, skoro da više nisam ni kašljala. Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.